Baka ljubomora je čao da ubio. Kako sam ljubomora? Znači ja kažem nešto, znam čovjeka ceo život, ja sam ljubomora. A ne mogu više! Kako da se lažu sa velikih hejta? Poštovan dan, dobri gledaci, dobrodošli u moj novi video. Kupite majice na bakaprase.com/shop, svi brzo kupite. Lajkujte ovaj video ako imate veliku kitu. Ajmo da probamo da ocenimo ovu pesmu. Znači, Danilo je broj 5 u trendingu, svidite na pesmu Čoda, uđi u vodu, da ga podržite. Da ga podržite i progurate u ovom grubom svetu i stavite ga u broj 1. Vidimo ovde komentare, druže, ovo zvuči bolje od pola Bakinih pesama. U ovoj pesmi komentari su isključivo prozivanje mene. Majku vam jebem bezobraznu! Eto i šta sad, bako, to nam prozivanje, šajem se ja malo. A ne, definitivno pesma je top, čuo sam je, moram da priznam. Čoda ima gla, on dobro repuje. I radio mu tekst i muziku Ognjen, Ogi. Ja nisam znao ko je on, i onda sam poslušao neke njegove pesme ranije. Kida bata. Lik napisao tekst, smislio muziku, ono kako će da ide, kako će, sve te stvari on smislio, tako da je bata pokidao. Nema greške, nema greške, ova pesma grmi, ova pesma puca. Da, evo vidite, ovde Ognjen. To je to. Ovaj projekat je bata radio, znači snimali su brda dugo, tako da definitivno se potrudio oko ove pesme, mnogo se, moj brat se potrudio 200 na sat oko ove pesme. Ispala je top i zaslužila je da ovako izgrmi. Tako da, ajmo da bacimo oko. Hej, tere, boli! 10 godina u školi, a nije to da vrana, nemoj pamet da mi soliš. Ej, prijemo sam se debilima, nisam na Maldivima. Pravimo bedo nas i znam da tebe primira. Venilo neko znam da si me snimila. Pravimo pare, se plaćamo papirima. Šta plaćaš papirima, sine? Kirio nije mogao mi plati papirima. Ne papirima, nije mogao ničim. A sad sve plaća papirima. Račun se nesećam kada je zadnji put platio. Puši kurac Čoda, laže vam. On vas laže. Ja da vam kažem, sramota, šajem se malo, a stvarno što plaćaš papirima, sine, izblamirao se, nije trepno, ajmo dalje. Šta si se uzro, nisam ni usto. Moram skipujem reklamu, baka ljubomora je čao da ubio. Kako sam ljubomora? Znači ja kažem nešto, znam čovjeka ceo život, ja sam ljubomora. A jebem ti ja mater, znači ja ne mogu da verujem. Znam ga ceo život, isprdam ga ceo život, a sad kad izbacio pesmu, onda je ljubomora. Onda je ljubomora, inače čitam chat u live streamu. Ma ne mogu da verujem, znači ja ne mogu sve više da komentarišem, zato što će ljudi mene da osuđuju, jer ja ovo... A ne mogu više! Kako da se lažu sa velikih hejta? Ma pušite mi svi vi kolektivno kurac. Čoda ima malu kitu, i šta sad? Još sam ljubomora. Pa mobi telefona, i da slika me, a onda mi da me probati. A mi je matrica je tako dobra, jebote, znači matrica je tako dobra. Na ovakvoj matrici ubiješ, brate, 200 na sat. Za matricu, za instrumental, 10 koma, bam! Za flowčinu ćemo posle da damo 10. Kapirat. I dalje snimam, biznis šijem, samo grizem. Hateri traži samo razum da ih pizde, ma daj, brate! Uđi u vod, uđi u vod! Dala, da uđem ti u sobu! E, ali ovaj kadar, iskreno, sve pe, ali ovaj kadar treba zabraniti. Ti budi sama, čekam da tvoju jodu. Ne treba mi drama, vala u poz... Al ovo, brate, vidi ove guzove, brate. Kako, brate, rekao da ne bude ljubomoran na ovakvog Bulsona? Gledaj ti ovu zakrivljenost. Zakrivljenost u guzovima, pogledajte. Opa, mogli bismo da i odradimo jedno kratko ocenjivanje balkanskih guza za bulju. Jesu, moj brat odvalio za bulju. Dobra, ja se pitam, odakle pregledi? Odakle lajkovi? Kad ono bata izvadio svog keca u rukavu, navuko milione, Balkan poludeo, mediji sutra, Danilo Čoda Badnjar guzom osvojio... Pravimo pare bez dana. Balkanski youtuber,
osvojio scenu. Anastasija Ražnatović pošizela, baka prase na aparatima. Odlijem van! Da uđe ti u sobu! Ja sam ideja! Naučit ću refren do kraja. Da uđem ti u sobu! Sama čekaj na tvoju jodu! Ne treba mi drama, se rešavam u hodu! Ja! Uđi u vodu! Da uđem ti u sobu! Sama čekaj na tvoju jodu! Ali još jedan kadar koji mi je zapao za oko, koji moram da prokomentarišem. Mislim, ljudi, pogledajte ovu pojavu, brate. Ovo je komedija, ali to je top, zato što je ovo gaserska pesma, baš ono full gas, ali u isto vreme sprdanje 200 na sat. To je top, ali ovo... Moj brat izbacio šlauf. Druže, šta će ti ova krofna? Šta će ti ovo? Samo uđeš u vodu i šlauf te drži na površini. Ne možeš da potoneš. Nema šanse. Drži ga ovako. Brat čoda ima ležeće policajce na stomaku. Čekam da tvoji od, ne treba mi da se rešavam u hod. Ja. Ulećemo dvije za nje. Samo još par hiljada i prestajem. Please mi ne gine. I pa dajam leđa, znači ne mogu da nestanem. Ti si mi tako catchy. Prstama plava i ja pravimo sandvič. Pogledam levo, brate tu je i delić. Baka desoka, mala je bad bitch. Znači ja sam ovdje izvukao spot. Za baku 11. Znači ja sam baki ovdje izvukao spot, nije ni čudo što ima voliko pregleda i lajkova. Šta da vam kažem? Brat je uleteo u priču, napravio pometnju, Balkan se digao na noge, pregledi, subscriberi, lajkovi, sve je tu zbog mene. Znači nema šta, ćutaću. Dalje ne treba više ni da ocenjujemo pesmu. Šta si zinao, mamu ti jebem? Šta si zinao? Šta ti treba? Šta ti treba, pičko glupava, a? A? Vidiš što si izmrštio, brate. Ljubomoran si na baku. Gabana, tašita, šitanana. Tvoja mala neće s tobom mala, hoće sa nama. Mlađa senja starija, sad gledam i delfinarija. Voda kod nas uvijek topla, kod nas malo hladnija. Šajila kod tebe odavno znam. Lako do miliona idem, imam plan. Sve ću da uzmem, ništa neću da vam dam. Tebe umire, YouTube preuzima. Ići u vodu, uđi u vodu i sve bi dala. Fun fact, ovo uđi u vodu su govorili Bogi koji je radio produkciju i Jogi koji je radio muziku i tek. Tako da su oni uletili malo na traku da začine, da ne bude sve vreme čoda, dosadni jebemo mater, ali kako se zove, da ne bude sve vreme on, i onda su top ovo, znači ovo mi je brutalan deo, kad uđe kada ga spusti i krenu oni uđi u vodu, sve bi dala. Brutalan deo, ovo bukvalno, kad sam čuo ovaj deo kad su radili pesmu, bio sam u zonu, brate, ovo vam je bukvalno ubistvo. Znači spusti se odjednom kreće, uđi u vod, razumiješ. Ti budi sama, čekam da tvoji odu, ne treba mi drama, sve rešavam u hodu. Uđi u vod, i sve mi dala da uđem ti u sob. Ti budi sama, čekam da tvoji odu, ne treba mi drama, sve rešavam u hodu. Uđi u vod, i sve mi dala da uđem ti u sob. Ti budi sama, čekam da tvoji odu, ne treba mi drama, sve rešavam u hodu. Bacio sam u jedan top. Znači, bacio sam u jedan slobodni stil na kraju. Čisto da začinim tu reakciju, malo da ispoštujem baki. Znači, za flowčinu 10. Znači, nema greške, flowčina je ubila. Čoda je to deliverovao kako treba, izrepovao je na maks. Ogi je to osmislio kako će da izgleda, gde će da ide, gde će da se spušta, gde će da se diže. Ovo zvuči jako gej, ali verujte mi nije. Znači, pričamo o pesmi. Brutalno su osmislili pesmu, Bogi sa produkcijom odvalio ovaj put i spot je top. Da, spot nema greške, jedna desetka za spot, u sredi. Daću mu 10 jer mi je drug, ali za onaj kadar sa guzom, ja ne znam, eto. Čutat ću. Zaboravit ćemo, izbrisat ćemo iz naše memorije taj deo. 10 plus 10 plus 11 plus 10 plus 10 jednako 51 podeljeno sa 5 jednako 10,2.
Mislim da je ovo druga najbolja ocena koju smo imali na kanalu. Prva je naravno moja pesma, logično. Logično. Tako da eto. A svidite na Čodin kanal, a lajkujte mu pesmu, podržite mu pesmu, dođe taj prvi trending. Jana brat izbacuje svoj album za dva dana, tako da moramo da bude u prvi trendingu. Jer ako Čoda bude broj 1 u trendingu pored Jale, znači to će bude... Wow! Zamisli youtuber ispred, kako se zove, nekog takvog u treningu, to će bude kidanje, to će bude kidanje. Tako da, svi brzo njema kanal, izgrmite, a vi lajkujte klip ako se ide, i ako nije, subscribe-ite se, postavite član unuka, najjače institucije na Balkanu, a mi sviđamo u sljedećem klipu. Ćao!